miris snega. Lišće je davno požutelo i opalo sa drveća, grane su ostale gole, a u vazduhu miris snega. Iza mog toplog pogleda stoji duboki bol, a moje nasmejane usne potiskuju ga i skrivaju. Moji prijatelji, svi su negde nestali, a sve moje ljubavi su davno već bivše. Pa od koga onda skrivam svoj bol i koga se stidim kad sam sasvim sam? Svakog dana očekujem svoj posljednji sneg i sve sam svesniji da novog proleća neće biti. Lišće je davno požutelo i opalo sa drveća, grane su ostale gole, a u vazduhu miris snega. Dan gubljenje. Čamim na stanici ne znam čega i čekam ne znam šta. Nailazi nešto i opet ne znam da li je to nešto posebno ili je tek bilo šta. Konačno shvatam. To nešto što je prolazilo pored mene bio je moj život. I on bi zaista bio nešto posebno da ga nisam pročamio na stanici ne znam čega čekajući ne znam šta. Magla. Magla je okupirala prostor i ptice idu pešice. Ne zna se koje je doba, ni ti ko misli o tome. U opštem metežu, dok se po ulicama sudaraju pešaci, kradljivci hvataju maglu. Oni. Poveravaju mi tajne kao da se svete. Govore mi istine kao da ih je više. Nude mi bogatstvo kao da ga imaju. Rade mi o glavi kao da je moja. Glineni ljudi. Okamenjena ptica u letu na okamenjenom nebu stoji. Po zaleđenim brzacima smrznuta riba se praćaka. Pred nišanima lovaca tihuju glineni ljudi. Sunce zalazi na zapadu, još jedan običan dan. I sunce me, i vetar me, i sve me živo. I krvnik me, i brat me, i svako me živi. I nožem me, i maljem me, i svačim me živim. I zemlju mi, i crkvu mi, i sve mi živo. Slepi putnik. Pesniku Vladimiru Jagličiću. Bdiš nad stihovima kao Arhimed nad krugovima. Budan sanjaš i slušaš kako lepo pada kiša. Napolju počinje potop. Barka čeka odabrane, ljudi panično jure, a ti nemarno slušaš kako lepo pada kiša. Kapetan Noje čeka svoje. Na brodu spasenja bit ćeš slepi putnik. Svet bez tebe neće znati kako lepo pada kiša. Bardovi. Gledam svoje prijatelje, pesnike raskošnog dara, gledam ih stare negde na kraju puta. Vidim ih već kao spomenike, vidim njihove biste, poprsja i cele figure, u bronzu, u mermeru. Vidim ih u parkovima, u školskim dvorištima, na trgovima. Vidim njihova imena na institucijama kulture. Gledam ih dok ćute, gledam ih zamišljene, pokušavam da uhvatim tren kad postaju bardovi. Tragač. Ko zna da čita poeziju, ko zna da sluša muziku, ko zna da gleda sliku, taj je nesuđeni umetnik. Kad ga neko delo dirne, u njemu se iskonski žar razbukti, pa postane tragač,
sa skrivenom lepotom i davno izgubljenim snom. Ko zna da stvara, taj je tragač. Ko stalno traga, ostavlja li trag? Kao na filmu. U predgrađu metropole, u travi pored pruge, mrtav čovjek leži. U zgrčenoj ruci drži povodac. Na njegovom drugom kraju nemački ovčar sedi i zavija. Obaveštava, doziva, tuguje. Forenzičari vrše uviđaj. Kroz voz iz koga sve posmatramo kao predstavu, pronosi se vest da je reč o poznatom glumcu. Pala je posljednja klapa. On ustaje, mazi psa. Mi aplaudiramo. Voz kreće. Kad gle šoka, reditelj se hvata za glavu. Scenario leti u vazduh. Nisam rekao stop. Vratite voz. Radit ćemo dublu. Klapa ide. Glumac pada mrtav. Pas zavija. Istorija se ponavlja. Smrt nije kraj. Činjenica je da postoji i da uzima danak, često birajući najbolje, ali nikog ne zaboravlja. Starozavetni proroci Ilija i Enoh izbjegli su je, ali ona je strpljiva. Isus Nazarećanin uči nas da smrt nije kraj. Istina o smrti je laž. Svoje stihove govorio je Srđan Opačić.